Ja sam Slobodan Antonić i na sociologiji predajem jedan obavezni predmet i više izbornih predmeta. Obavezni predmet je teorija društvene strukture i sistema. Kad govorim na pitanje, recimo, ko čini elitu, kako se u elitu ulazi, šta je zapravo elita, kako izgleda obnavljanje elite u nekom društvu. Kad reč o izbornim predmetima, dobra stvar na sociologiji jeste što ima dosta mogućnosti da se biraju i grupe predmeta i sami predmeti. Ja predajem, recimo, predmet koji se zove sociologija izbora. On objašnjava izborno ponašanje ljudi, dakle, zašto ljudi uopšte izlaze na izbore ili zašto ne izlaze, šta ih motiviše da glasaju za ovu ili za onu stranku, kada donose izbornu odluku, u kom trenutku pred izbore, šta na njih najviše utiče i tako dalje. Predajem i predmet koji se zove istorijska sociologija. On odgovara na pitanje zbog čega su neka društva prestala da se razvijaju, zbog čega su upadala u dekadenciju i na kraju i propadala i da li je to sudbina i naše civilizacije ili postoje neke mogućnosti takozvanog održivog razvoja. I da kažem nešto o tome šta sada radim, ja pokušavam da istražim da li je moguće primeniti postkolonijalnu, odnosno kolonijalnu teoriju na današnju Srbiju, da li je moguće iz te perspektive objasniti koloniju bez kolonizatora i da li je to nešto što se dešava danas u Srbiji.